To su različite vrste naših odgovornosti o kojima također možemo da raspravljamo kako se izražavamo, da li negujemo naš jezik i da li znamo da pišemo i nekako kada napravimo grešku, onda kao pa nema veze, idemo dalje. Međutim, nije uvek tako da nema veze, a uopšte nekako gledano dakle, u našem životu. Kakva je naša odgovornost, koliko smo odgovorni za svoje postupke, koliko krivimo druge ljude i kako da budemo bolji i prihvatimo neke svoje greške ili pak, dakle, pogrešne postupke. O tome pričamo u nastavku emisije za Beograd. Olivera Ptica je sa mnom u studiju emisije, koja je trener životnog razvoja i pisac. Dobrodošli. Bolje vas našli. Šta vi kažete, dakle, ta odgovornost, nekako smo mi možda i kolektivno zaraženi ovim virusom, da nam je uvek neko drugi kriv za naše nezadovoljstvo? Sumnjam da mnogi imaju odgovornost. Sjajno, da. Sumnjam da su sposobni da je prihvate. Jeste, pa mi smo narod večitih tinejdžera, mnogi od nas živimo sa roditeljima do 40. 50. godine, pa gde je tu prostor da se preuzme odgovornost. Naravno, mi ovde pričamo o ličnoj odgovornosti, jer ima mnogo vrsta odgovornosti, ali pošto nazve već znamo otprilike naš model, mi pričamo samo ono čega naši gledalci mogu da imaju koristi, pa da ne teoretišemo. Ima mnogo vrsta odgovornosti. Da, ja sam samo uopšteno onako rekla zbog čisto pojave koja je među nama, da. Jeste, ali ono što je možda najvažnije za ljude koji nas slušaju, da se negde oni pronađu u priči i da vide koliko su zapravo odgovorni, možda i otkriju neki način da malo ojačaju svoju odgovornost. A evo jednog dobrog razloga zašto to treba da urade. Što više razvijemo svoju odgovornost, utoliko smo moćniji. Što smo neodgovorniji, utoliko smo nemoćniji, utoliko nam je lošije u sobstvenom životu i po običaju. Evo, recimo, ima milion primjera, evo, na primjer, jedan. Ali neki flagrantan primjer ili najčešći, da. Evo, recimo, neko je u braku i nema finansijsku odgovornost. Prosto očekuje da ga neko drugi izdržava. Pa onda ne treba da se buni ako taj neko drugi postavlja svoje uslove, ako mu uskraćuje neko poštovanje koje bi možda imao prema njemu kad bi ta osoba konačno se negde zaposlila. Ako mu se meša u određene segmente života. Jeste, kada taj neko ne bi izbegavao pošten rad po svaku cenu, odnosno odgovornost te vrste. To je to. Onda drugi oblik isto neodgovornosti, to u stvari dva najvažnija segmenta finansije, odnosno profesije i ljubav, odnosno emotivni odnosi. Ja mogu da uporno izbegavam da preuzmem svoju odgovornost za moju emotivnu vezu sa mojim partnerom. I kad god krene neka rasprava, kad god se javi problem u vezi, ja kažem ti si kriv, ti si kriv, ti treba da se menjaš, sa mnom je sve u redu. Ja ne prihvatam odgovornost. U redu je. Dolazimo do situacije, da parafraziram, pošto smo u medijima, zafrkavalo od zbunjenog. To je ta situacija. Jel ono je lud što je odgovoran? Da. Šta se na kraju dešava? Pa najčešće taj navodno lud, taj koji ne prihvata odgovornost, ipak on na neki način snosi neke negativne posledice. Po sebe, pre svega. Po sebe, naravno. Retko ko će trpeti celog života takvu jednu neravnopravnu, jedan neravnopravan odnos. A ima tu i mnogih drugih stvari. A i zaista je činjenica, makar na podsvesnom nivou, kogod ne prihvata odgovornost u nekoj oblasti života, on se u toj oblasti osjeća manje više bespomoćnim, jer nije on taj koji kontroliše svoju situaciju, nego zavisi od drugih. Ko može da nešto promeni. Da, i to može biti često vrlo jedan lep i zgodan izgovor, što svestan, što nesvestan opet. Naravno, pa izgovori su mnogo primamljivi, nekad jako lepo zvuče, ali ne pomažu nam da rešimo svoj problem. Da, da. U kojoj meri su ljudi, eto, dakle, susrećete se sa različitim tipovima ličnosti, ljudima sa različitim izazovima, problemima, kada nastupi neko nezadovoljstvo, kada nastupi neki problem, kada su ljudi osjećaju nekako nemoćni, a postoje određene stvari na koje ne možemo tako lako da utičemo kao možda na neke druge, u kojoj meri su tada skloni da krive druge? Obično kada ljudi dođu po pomoć, obično baš u individualne sesije, po defaultu vrlo mali broj njih preuzima odgovornost za trenutnu situaciju životnu. Preuzima možda delimično, ali daleko od potpunog preuzimanja
obično su im drugi krivi. E, onda, i u toj fazi, naravno, oni ništa ne mogu bitno ni da napreduju, osim što mogu da napreduju u tome da prihvate svoju odgovornost. E, onda, obično uđu u drugu fazu, to je često posipanje pepelom. Jao, jeste, sad shvatam, ja sam sve kriv, kriva, jao, nema mi pomoći, ja sam takva naopaka, naopak nebitno. E, onda se uđe u neku treću zdravu fazu, zlatnu sredinu gde se obično istina i nalazi u toj zlatnoj sredini, da nije kriv ni taj neko drugi, da nismo krivi ni mi, nego da jednostavno treba neke stvari odraditi da bi se situacija popravila. Dakle, ta neka prihvatanje odgovornosti, ali da pri tome sad ne treba da osuđujemo sebe na ne znam kakva stradanja. Osim toga, i najlepši način da pokažemo da smo se pokajali je da radimo od tog momenta drugačije, da više ne pravimo istu grešku. A zbog čega se ljudi nekako plaše odgovornosti, odnosno beže od nje? Ljudi se plaše da odrastu. Jer delo je da je lakše oslonjati se na drugog. A postoji još nešto, evo baš to sam malo prepomenula, jedna od odgovornosti koje se najteže prihvata, to je odgovornost za sobstvene greške. Prvo što svi mi imamo neki svoj ego i mnogo je teško priznati, e, izvini, ja sam kriva, ili da, pogrešila sam. To je jedan razlog. Drugo, u principu mi očekujemo, od malena smo tako vaspitani, da ne kažem često i dresirani, da prosto ako priznamo da smo krivi ili se otkrije naša krivica, odnosno odgovornost, ja više volim reći odgovornost nego krivica, jer nalaženje krivica ne rešava problem, nego prihvatanje odgovornosti, neke sledeći naredni koraci, mi obično i nagrabusimo. I onda od malena nam to ostane, a onda sam... Bili smo, dakle, žestoko kažnjavani. Jeste, i onda naučimo da je to bolje da mi ne prihvatamo. Ali jedini način, u stvari, da se problem reši je da se prihvati odgovornosti. Prosto najlepše da čovek kad krene da osuđuje druge samo u momentu da se trgne i da izgovori, e, čekaj, ja sam odgovoran. Šta ću sad da uradim, čoveče? Jer odgovornost podrazumeva akciju. To što ja kažem, ja sam odgovorna, šta ću da uradim? To ne znači da sam ja odgovorna za vaše ponašanje, za ponašanje nekog neljubaznog tamo, ne znam, taksiste ili šta god. To znači da sam ja odgovorna za ono što ja mogu da učinim po tom pitanju. I to je u stvari jedino konstruktivno razmišljanje. Šta imamo od toga što ću da prebacujem odgovornost na drugu? Da. S druge strane, pomenuli ste da samo deluje da ta ušuškanost, odnosno dakle to dečije ponašanje i neodrastanje nekako miluje nas i dobro nam je tu. S druge strane, šta nas plaši kod odrastanja? Odgovornost. Prvo, da, mi smo ušuškani u smislu slobodni smo od odgovornosti, ali s druge strane, smo potpuno u lancima, jer opet zavisimo od drugih. Pa uglavnom plaši nas često i posledice naših postupaka, odnosno donesenih odluka. Pa lakše je da drugi odlučuje, pa iako on pogreši, mene ne boli glava. Nisam ja odgovorna za to. Pa možda je bolje i pogrešiti i biti odgovorna za svoju grešku nego ne činiti ništa. E, to je negde, čini mi se, važno da razjasnimo ljudima umoru, pozitivne psihologije koju danas čitamo, različitih pravaca, predavanja i svega. Onda se govori, dakle, o lepom načinu razmišljenja, o lepom životu. I negde to ljudima koji su već sami po sebi, po prirodi perfekcionisti, nekako još više čini sliku ružičastom. Ali važno je da kažemo da greške nisu strašne i da ćemo pogrešiti. I da je nekako važno samo da napravimo baš neke velike greške koje će sve ljude nekako povesti kao domino efekat, jel? Naravno, i naša odgovornost je da učinimo sve što je do nas najbolje što možemo, a nije sve u našim rukama. Prema tome, naša odgovornost nije da uradimo nešto savršeno, nego da uradimo najbolje što možemo, a to je sigurno mnogo bolje nego da ništa nismo radili. Ali u toj poplavi pozitivne literature, zakon privlačenja, sada vidite kako to je čitav talas tog nekog pozitivizma, da vam ja kažem, to je samo po meni još jedno ušuškavanje za ljude koji nisu spremni da prihvate odgovornost za svoj život. Jer to što ću ja da sedim po ceo dan i da mislim pozitivno, mene neće dovesti do mojih ciljeva. Niti će mi obezbediti danas, sutra sigurnu penziju, niti će popraviti, dobro, ajde moj odnos neki, možda i hoće, jer ću biti pozitivnija. I jedno i drugo, kažu. Jasno. U stvari, čarobna formula našeg napretka je pre svega da mi nešto naučimo, ajde kažem, to je to, učimo da budemo pozitivni,
Drugo, to je da eliminišemo u nama ono što ne valja, to su te razne neželjene osobine, uverenje i tako dalje. I treće, po meni stvarno i najvažnije, to je akcija. Ja garantujem da u životu više uspevaju čak i ljudi koji još i ne zna do kraja šta će doći, ali on već ide u akciju. Pravi greške, ali pravi uspehe. Nego oni koji su, oni sede su i mere, u ovom fazi ceo dan, meditiraju, razmišljaju pozitivno, ali im se zadnjica da izmeta zalepila za stolicu ili su udubili trocen. Nisu nigde krenuli. Znači, nisu nigde krenuli, bez akcije ni, jer sve to prethodno i pozitivno razmišljanje, zakon plaćanja, sve to, to je priprema za akciju. A ne nešto što može da zameni akciju i što će biti kompenzacija za prihvatanje lažno, pseudorešenje za neprihvatanje odgovornosti, kao neka zamena. Da, da. Šta su vaši savjeti kada je u pitanju, dakle, tendencija ka prihvatanju odgovornosti, odnosno ljudi koji u ovom trenutku nas gledaju i prepoznaju se u priči da izgovaraju različite stvari koje ih ne vode ka dobrom, šta možemo da kažemo, na kojim poljima da krenu sa odgovornošću, možda nekim malim vežbama? Evo, recimo, pre svega, samo imaju dva koraka. Prvi korak je upravo to što ste rekli, uvek mi date lep šlagvort, upravo to da podele svoj život na razne delove. Svako to ume da uradi. Svako nek napravi svoju podelu, uopšte nije bitno. Ja ću da dam ideju za jednu podelu. Ljubav, odnosno emotivni odnosi, znači porodica i sve to ide u jedno. Posao. Fizičko zdravlje, društveni život, finansije i lični razvoj. E sada, kada napravimo tu ili bilo koju drugu podelu koja podrazumeva sve glavne aspekte našeg života, onda u svakom aspektu postavimo sebi isto pitanje. Šta ja mogu da uradim, odnosno kakvu odgovornost da preuzmem na sebe da bi ovo bolje funkcionisalo. Šta ja mogu da uradim da bih popravila svoje zdravlje? Preuzimam odgovornost za svoje zdravlje. Šta ja mogu da uradim da bih unapredila svoj odnos sa partnerom, osim da ga ubeđujem kako on treba da se menja? I tako dalje, i tako dalje. Pa dobro, ne zvuči toliko teško, samo čini se da ćemo i lako to na papiru, ali kad treba onaj prvi korak da se napravi, šta nas tu spreči, šta nas tu buni? Opet neki strah, jel? Jeste, strah i ne moramo, i buni nas to često i plaši što mi razmišljamo o svim koracima. Ma nije naše da o tome razmišljamo. Naše da živimo u sadašnjem trenutku, da razmišljam samo o tom prvom koraku. Vi kad biste znali u ovom momentu u moje glavi kakva sve izmaštavanja imam i kakve visoke ciljeve imam, ali ja na njih pomislim možda jednom, dva put mesečno. Sve ostalo vreme ja sam fokusirana na ono što u ovom trenutku radim. I onda ako moj cilj ima kao ona jedna linija, recimo 53, ima 20 stanica, ja ne razmišljam sada da ja idem, ne znam gde, stvarno prevozom, slabo se krećem, a ja razmišljam koja je moja sledeća stanica i samo o njoj mislim. I onda me ne plaše sve one naredne i ne plaši me taj dug put koji me čeka. Dakle, korak po korak i ne znamo šta je iza krivine, ali idemo ka krivini, idemo ka cilju i ka poboljšanju sebe i svog života pre svega. A dakle, da se osvrnemo par godina unazad, koliko već dugo pomažete ljudima kroz svoj centar i kroz individualni rad i kakvi su rezultati do sada? Jesmo li se pomerili? Jesmo. Ja 21 godinu radim sa ljudima, najprije kao predavač i sada ne pričam svoju biografiju, koga interesuje neka kopa po internetu. Da, ljudi se popravljaju, ljudi se osvešćuju i ja vidim i po medijima. Sve više se pričaju pametne stvari i neka ljudi ne obraćaju pažnju što ima i nekih sadržaja neadekvatnih, ali to je poznato da u svakom vremenu gde dolazi do velikog skoka ljudske svesti, uvek dolazi do jakih previranja, do jačanja i svetlosti i mraka. Ali ja sam ubeđena da mi idemo ka nekoj višoj svesti. Evo vam jedan dokaz. Mene jako
fascinira uvek tema roditeljskih odnosa i uopšte to roditelja. I iz ugla deteta, i iz ugla roditelja. Pa pogledajte vi da je pre ne znam koliko vekova da su roditelji sopstvenu decu bacali sa nekih litica kada ona nisu bila po njihovom ukusu već savršena ili čak određenog pola nisu bila. Pa onda su se deca u prošlom veku kažnjavala surovim batinanjem. Pa i to nekako nestaje. Pa sada vidite, danas gledate mlade roditelje, pa oni poštuju to svoje detence, ono još nije ni progovorilo, oni poštuju svoje dete. Znači, naša svest raste. Čim iz našeg ponašanja nestaje primitivizam i raste neka plemenitost u nama, pa kako da nismo bolji? Pa i bit ćemo sve bolji i bolji, ja sam uverena. Hvala puno, Olivera, na izdvojenom vremenu. Hvala vama.